Da vidi kako su krupna, svako jaje, 2 žumanceta. Ajmo jaja, Kobasice, tvrde kuvane kobasice. Jaja, krupna jaja. Kobasice, tvrde kobasice. Eka krupna jaja. Kobasice, tvrde kobasice. Baba Kato, šta radiš ovdje? A Bože, prosti mi, pa ja prodajem jaja. U moju kafanu došla prodavati jaja. Pa i ti prodaješ kobasice i piće. Jel to kava? Ženo, jesi ti normalna? Ovo je moja kafana. Ja u mojoj kafani prodajem moju robu. Ti ta svoja jaja nosi na pijet, tamo prodavaj. A pa što si ti na kraj srca, pa pusti i nas sirotinju da malo živimo. A ti sad nabećiš i galamiš na mene sirotu. Dobro, baba, izvini. Baba, moraš da me razumiješ. Ovo je jedna ugledna kafana. Ovdje dolaze ugledni gosti, dođu stranci. Ova kafana se zove Evropa, a ti došla prodavaš te tvoje mučkove. Ti smučak. Pa dobro, aj brate, nemoj. Imaš ti pravo. Ma ja sam došla samo usput da prodam jaja. Ako mogu, dobro, ako ne mogu. Pa šta zbrine u mene, brate? Daj mi kavu, zbog toga sam došla u kafanu. Kafa, odmah dolazi i može. Hoćeš, baba, espresso ili ovu domaću? Domaću, brate. Domaću. 3 kocke šećera. 3 kocke šećera. Mala, kuvaj babi kavu da te ne bi skuvao u njoj. Odmah dolazi. Ajde, vidi mi tu tvoj kavu. Gospodin Felo, guten Tag. O, guten Tag, meine Frau, izvolite. Može jedan veliki sa mene, a u oprenku i hojte mali. Šta hoće? Hoće jedno veliko i jedno malo pivo, Popovu. Mala, sipaj 2 piva, veliko i malo. Šta je? Šta mu je? Pa danas nešto nervozna. Šta kaže? Kaže da sam ja nešto malo nervozan danas. Da te nije ko nakrivo nasadio? Nije, nažalost. Jadna moja oprenko, neko gospodin Felo. Vi jedna inteligentna čovek i ja hoće vas pita šta vi misli o brak? Šta hoće? Kaže da ste jako inteligentan čovjek i zanima je šta vi mislite o braku. A o braku, gospoja Angela, brak. Brak vam je jedno bure punog... to je jedna velika tvrđava koju opsjeda jedna velika vojska. E sad, ovi što su vani jedva čekaju da unutra uđu, a ovi što su unutra Boga mole da što prije napolje izađu. Gospodin Felo, sto vi jedna šaljiva čovek. Šta sad kaže? Kaže da ste jako šaljivi. A ja šaljiv, ja sam šaljiv, crkva smija, da. Neko gospodin Felo. Ja htjela na ta tema napravi jedna okrugla sto. I to pravi ovdje u kafana Europa. Zato što ja ovdje osjeća kao kod svoja kuća. Pa može, pa ja sam zato i ove brkove na fitilju da se vi osjećate kao kod svoje kuće, pa da ne brinite ništa. Sve što imam okrugle stolove ja ću to poredati, a ove četvrtaste malo motorkom okrajcam i bit će sve pripremljeno, ništa se ne brinite. Ide piva odmah. Mala, gotovo. Izvolite. Malo, veliko, prijatno, izgeferlih, guten... Sifila! Dobro večer. Dobro večer. Baba, jesu to tvoje jaja? Jes. A zašto ta jaja nemaju veterinarski pečat? Pa kakav pečat, pa to jaje nije pile, Bog s tobom. Nemoj, baba, da mi se uvijaš. I jaja i pile treba da imaju veterinarski pečat. Ma čuješ ti heroj jedan šepavi? Baba, nemoj da vrijeđaš. Da se predstavim, ja sam viši inspektor Srećko Munježaba. Inspektor, Ja. imaš 4 očiju, a ne vidiš da sam ja jedna sirota baba. Ajde, vježba. Baba, nemoj mi te seljačke fore, ne padam ja više na to. Ja sam državni organ, kod mene nema emocija. Nema tu, samo da vidim. Pa da, ja vidiš, nema niđe pečet. Baba, ovo mučak. Kakav mučak, Bog s tobom? Pa vidiš da je friško jaje, očiju mi tvoji je. Baba, meni ovo jaje sumljivo. A i meni bila tvoja sumnjiva da ih imaš. Baba. Ej, inspektore. Reci. A da ja tebi zapakujem 10 jaja da ti to nosiš kući, pa ne moraš ni plaćat. 10 jaja. 10, da. Baba, mi to zovemo mito i korupcija. Koji mito?
Ama to si jajo od mojih koki, da ti znaš kako je moja kokica fina, crvena, pa sva se žari, ona sad jebe žaru, pa je sva zažarena. A znaš kako žumanca, a kad napraviš uštipke, joj, ma nema ništa ljepše na svijetu. Dobro, nemoj toliko da ih hvališ. Baba, ajde zapakuj jedno 15 jaja, nemoj 10. Ne može 10, ako još 10, ako neš, hajde svojim patom. Ajde 10, nemoj nikom da govoriš. 2, 4. Ono dosta ti krupac od vožuna, to je po 10, šta ti je? Baba, koji si ti, đavo, majko. Joj bre, Mile, što sam juče ružan san sanjao. Šta si ti mogao tako ružno sanjati? Lele, grdno i naopako, bre, sanjam ti ja da jedem one talijanske, one što se navrću na viljušku. Znam, pasta šuti. Ma ne, ono dugačko, bre, pa skuvaš pa se to skupi ko... A, makaroni, brat. To, sanjam ja, njih jedem, a ono dugačko, pa se oteglo. Pa dobro, šta tu ima loše sanjati? Pa dobro, bre, nema ništa loše da sanjaš, san ko san. Ali kad sam se probudio, nigde učkura izgaća, bre, lepte jebo. Gde? Pa i stomak me nešto muči, nisam još išao na WC da prostiš, ne znam da li sam ga pojeo ili nisam. Aleksa, sreća što ti žena pored kreveta nije ostavila pletivo i klupko. Nego, Mile, da te pitam, ona plavuša što sam te vidio juče, da ideš s njom, Da. Znam, žena ti je dobra, bre, ali ova je ki metak. A znaš da me juče obradovala i iznenadila. Da nije nimfomamka. Ma ne, ma nije naša odavde. Slušaj me, odem ja u jedan kafić i nju vidim. I priđem ja njoj i ono, kako kažu ovi danas mladi, znaš, ja nju zbarim. Obariš? Da, obarim je. Pravo ono, fino, sve gospodski. Malo priča, piće, ovo, ono. I ona sa mnom. Slušaj ti dalje. Mile, omrsit ćeš brke. Šta kažeš? Kuco. Kakav je maco? Kuco, zar nije divan? Kuco. Joj, maco. Ajde, dođi. Ti samo na seks misliš. Seks. Ti pažnja, Kuco. Da se malo mazimo. Joj, da. Da se pazimo. Evo. Dobro. Pažnja. Biće seksa. I da ti kažem nešto. Ja sam se zaljubio u tebe. Maco, Kuco. Znaš šta? Šta? Ja sam se toliko zaljubila u tebe. Joj. Ja sam se toliko zaljubila u tebe. Udala bi se za tebe, budalo jedna. Ja te moram nešto reći. Šta je bilo? Ja sam oženjen, imam 2 djece. A budalo jedna, ja misla da BMW nije tvoj. Aj pa vozi. Poslije ćemo. Ma vozi. Dobro. Vidiš, moj prijatelju, to ti je ona. Dobra bre, ko dobar dan. Ajde, dobro, Aleksa, pusti, hoćemo da popijemo još nešto. Hoćemo. Može. Lili! Dušo, dođi. Izvolite. Daj nam 2 piva. Može. Jel mogu da te pipnem? Može. Ne može. Što? Pa uvijek sam mogu. Ne da gazda Veljo.
A što? Vide. Matora, brkata, drc. Pa šta joj fali, bre? Ma ne ona, Aha, ja razumem. A ljudi moji, šta ti misliš, jesu oni u nekoj vezi, a? Ja mislim da su oni bez veze. Jesu baš bez veze. Ajde, Lili, dušo, daj. Evo, stiže. Jeste vi prištekani da prostiš? Pušta. Izvolite. Opa, vidi, babe počele po kafanama da izlaze. Baba, šta ćeš ti tu? A, prodaje Niko friška jaja sa 2 žumanjceta. Sa 2? Da. Aj kupi, ne se pokajati, aj kupi 10 komada. Šta petljaš, baba? Ovo su ti mućci. Kakvi mućci, ženska glavo, šta je tebe? Kakvi mućci? Ma nešto mi se čudno čuju. Ama bježi bolan, ti se ne razumiješ u to. Ja se ne razumijem. Baba, jel ti misliš da sam ja glupa? Ma ne mislim. Pa ja se dobro razumem u jaja, ja sam ekspert za jaja. Pa ja vjerujem da se ti razumiješ u jaja, ali ovako košija jok. Ajde kup 10 komada bolan, pa ne se kajat, aj bolan, 2 komada, Aj baba, što si ti opasna, opasna si baba, znaš, trgovac si nema šta, daj spakuj 10 komada. Ma nećeš se pokajati, Diko, vidit ćeš kako se dobra. Neće ni caja propast, evo, zadrži kusur. Jel u redu? U redu, baš si mi fina. Evo, izvoli. Hvala, baba. Gazda! Izvolite! Daj mi jedno pivo i kobasu, baš sam ogladnila. Odmah, molim, dolazi. Izvolite, baka Kato. Kobaja i pivce za vas, izvolite. Baš ti hvala. Evo, i tebe, ja volim da platim unaprijed i ne treba kusur. Hvala, vemo ste ljubazi, hvala. Gazda, a što ti ne bi kupio koje jaje? Joj, bako, znate, ja ta jaja nešto ne jedem, nekako me žuč od njih, a i gosti ne traže, tako da ne zanima me to. A sinko moj, nema bolje meze od kuvanih jaja. Slušaj, bako, to nije tačno. Ja sam stari ugostitelj, ja najbolje znam šta gosti traže. Ovdje najbolje ide kuvana svinjska nogica sa papcima i preko toga još barena kobasica i to ti je to. Aj, sinko, pa ti ništa ne znaš. Kuvana jaja sa soli idu u svako piće, a hranjiva su, boga mi, a ne koštaju puno. Pa evo, izračunaj ti pošto je jedno jaja, a pošto je kobasica. Pa dobro, ako je jaj 5 centi putem 20 komada, kako prodajem po 10 čašće rakije. Vede, babe, Bogam tu za mene ima dobre računce. Samo što, znaš šta je baba problem, to gosti ne traže. Kako će tražiti kad nis ne nudio, Bog te ne ubio. Hajde kup ti 20 komada. Neće te koštat puno, a sve ćeš prodat. Vide, babe, baba Kato, pa ti spravi đavo, Boga mi oko tebe vrcalo kad si bila mlada. Jes, Boga mi. Baba, daj 20 komada. Evo ga, izvolite. Bogam se nećeš pokajati, znaš. Ma znam ja to, pa ja sam godinama prodavala rakiju na čašicu, a za mezu kuvano jaje. A pride, ko napitak prodavala raso od kiselog kupusa za one mamurne. Joj, bravo, baba, imam puno bure kiselog kupusa rasova, upala mačka, udavila se u njemu, samo mačku izbacim i to, jaja tu, hvala baba, hvala puno. Ja sam radila kobasu, vrati korpu. Kobasa. A je li bre, Fikro, onaj tvoje pašanac što donio onu gumu? Ili se on vrnuo u Nemačku, a? Jeste, veli, ne mere se ovdje, brate, ni živit, ni radit. Bolje men tamo. Ma da, teško je, znaš, iz dobrog navići se na loše. Nek se vratio. A čim se on bavio tamo? A čim se bavio? Bavio se, brate mili, od bauštele pa do prosjačenja. Ma čekaj, je li prosjačenje posao? Kako nije? Prosjačenje ti je posao, ono, samo tako, mislim. Ne znam šta ja ti kažem, iz početka je bilo teško. Razumiješ ti mene? On bilo teško i onda je, on je stavio, imao je jednu onu prosjačiju, imao onu, kako da kažem, kartonsku Tablu, to. Imao je to i na njoj piše imam ženu i 6 djece. Molim te ljudi, pomozite mi. A tamo, onda sad,
2 do 3 evra, toliko je zarađivo. Bre, slabo. I onda se okrene on. Pa nema nešto na pamet drugo. I stavi novu tablu tu. Šta je napisao na tabli? Povećao broj dece, jeli? Ama nije. Rekao je, ja sam ti Kuse iz Bosne. Fali mi još 10 evra da se vratim u Bosnu. I? Joj, rahata, brate mili. On ti svaki put dođe, pun ko brod para, ko u priči. Sve po 10 evra? Sve po 10 evra, samo vadi ovako i gdje god u džematu dođe, on samo 10 evra daje. Čega se on setio, jesi ga ko u vidio? onom vicu, bre. Znaš, ono kaže, u Zagrebu ispod onoga konja, onoga Bana Jelačića. Koga jaše jedan ne bi. I tamo ti dvojica prose. Da. Jedan u uniformi Hrvatske vojske piše dole, ja sam hrvatski domoljub, veteran, pomozite. A drugi u srpskoj uniformi od Srpske vojske krajine sa sve ćirilicom piše, ja sam vojnik Srpske vojske krajine, izbjeglica, pomozite. I svaki dan u onome Hrvatu svi trpaju neko 5, neko 10, neko 20 kuna, ovome Srbinu niko ništa. I jedno jutro ide jedna baba, daje onome Hrvatu 20 kuna kad ti Srbin progovori, a bre baba, a što i meni ne ubaciš koju kunu, ala će ti njemu sram vas bilo? A kaj se vi tu u srpskoj uniformi šepurite u sred Zagreba, a zar vi ne biste trebali obući hrvatsku uniformu možda bi vam onda i nek dao neku kunu. I baba ode. I znaš šta kaže ovaj jedan drugome? Kaj mujo, kaže ovaj molim suljo, kaj vidi budale, ona nas uči marketingu. Evo ti je dobra. Dobar, taj posao sam prosjačenje. Čekaj. Dobro, Roke. Kako mali? A loše bre, radio, ali ne radi više. A što ne radi, ja da ne biju. Ma nije se zatvorila ova firma, znaš. Kako se nije zatvorila? Što onda ne radi ako se, pazi. Ma bio jedan dan, on došao na posao. Dobro. A direktor bio nervozan i on dobio otkaz. Ja da ne bio što? Ej, sad ćeš da čuješ, sad ću da ti ispričam. Markoviću, opet si prste izlupao. Eto, svaki dan po jedan, radići razbijen. Kako tek si došao, već bi na bolovanje, ne može? Ne, direktore, mogu da ja da radim i sa zavijenim prstima. A, ne, pa slaba je to produktivnost. Nije, direktore, ja radim kao prvi dan, kao da nije ni jedan zavijen. Markoviću, koliko dnevno možeš stolica ti da napraviš? 2, direktore. Svaki dan po 2. Kako 2? Vidiš mene? Ja 10 stolica danas napravim samo tako. Vjerujem, direktore, vjerujem, ali ja dnevno 2. Kako to? Ja mogu, ti ne možeš. Ja sam po zanimanju diplomirani ekonomista. Vi ste stolar. Gubi se. Vidi, šta radiš gore? Šta se penješ na te lutrice? Čistim ga da nisam odavno. Čistiš sad, znaš da čistiš kad nam kafana prvi gostiju čisti posle fajronta. Dobro, Ajde, silaz tamo i idu u kujnu, koje one papke, ajde! Gazda. Koje nokce da te polomim te tvoje? Šta je, tableme, šta je? Ajte, Oprenko, sifela. Šifela? Ajte, sifela. Oprenko, a sta ona papa stalno pricala? Reklamira svoja jaja. Pa prefete s mene. Jaja, još malo pa nestalo, friška jaja sa cvaj žumanjca. Cvaj žumanjci? Ja, cvaj. Moja ne feruje u ta priča. Mene ta jaja uopšte ne zanima. Renko, a ti mene bude pokazala cvaj jaje. Molim? Pa mislim ode od ta papa pa donese pa ja vidi. Šefice, nemojte molim vas, ja to ne mogu. Ajoj, Obrenko, sto ti sva danas neska smusena. Ja sve mora rati sama. Ajde, doce ovamo za mnom da prefoti.
O, izvolite lijepa, gospođo, imamo fino jaja. Koliko ćete da kupite? Baba, fika se da ofa jaja ima 2 slojnici. Ja nju ništa ne razumijem, šta kaže, matere? Evo ovako, ona kaže da vi tvrdite da ta jaja imaju 2 žumanjca, je li to istina? Da, imaju, svako jaje ima 2 žumanjceta. Ma ja garantujem da imaju 2 žumanjceta. Ja ne feruje u ta prica, a ne, fi papa obmanjuje ovte narod. Šta kaže? Kaže da ne vjeruje u tu vašu priču i da vi obmanjujete ovaj ovdje narod. Ja da obmanjujem, ama ja garantujem da svako ovo jaje ima 2 žumanjceta. Fi papa lase, ma kakvi, ovo jaje nema 2 slojnici i ono čudno zvuci. Kaže bako da vi lažete i da ovo jaje čudno zvuči. Ja da lažem? E pa reci ti tvojoj svjetskoj nameguše da baba Kata nikad nije lagala i nek se stidi. Pa joj mogu raditi, a ona meni kaže da ja lažem. Ama sram tebi, znaš šta je? Ma da ja nisam fino vaspitana. Ja bi tebe sad, brate, poslala slatko ovako u trepi da mater me. Pa nemoj luti. Šta je nemoj? Pa nemoj luti. Ajde samo pokaze ti meni da to tacno što ti prica. Usme jedno jaje i raspije. Ma šta sad baljezga majko moja? Jao bako draga, kaže da razbijete jedno jaje da se ona uvjeri da vi ne lažete. Ma nemoj. E pa ne dolazi u obzir. Ako ona sumnja u moja jaja, nek izvoli sikter od mog stola. Neće ja sikter od stola, a jok. Ja oce uvjeri da ti govori istina. Usme jedno jaje i raspije. Kaže da neće sikter od vašeg stola i da hoće da se razbije jedno jaje da se ona uvjeri. Ma ne dolazi u obzir, ajde bježimo. Ako ti neće raspije jedno jaje, pa oce ja... Šta radi? A, vidi, ovo jaje ima samo jedan zlajnac i to ziv. Vidi, ovo je baba pokupila jaja ispod neke kočke. Ma ljudi, šta je ovo? Je li ovo kafana ili kokošinjac? Evo, pravo si lepte, evo. Daj bre muziku da zaigramo jedno pileće kolo. Jeste kum? Ako je kumo, čekaj, kume, jel Mile plaća? Pa Mile plaća ko nego muzika! Nego ko će drugi nego Mile. Ajmo jedno pileće kolo. Šta je ovo? Ma kako pileće kolo? Evo koke! Čekaj, Cajeva Pilić. Dolaz vamo da popisujemo. Fajront! Što da popisujemo, da se malo igramo, a? A pusti mi više tog tvog igranja, ljubi. Samo malo, koke i pjetla, ha? Ma kako pjetla?